Au, tokom emisije Pitanje novinara, veliki šef je poslao pismo, njegov sadržaj pročitao vođa Vladimir Tomović. Zbog nepoštovanja pravila, produkcija je rešila da kazni ukućeni kao nikada do sada. Zadrugari, na samom početku vas obaveštavamo da šaljemo dnevnice za ovu nedeljne radio emisije. Bore i Bane imaju po 1000 dinara, dok voditelj radija Sedi dole dobijaju 1200, glasilo je prvi deo pisma. Već nekoliko dana neki od nas su uporni da ne poštuju pravila velikog šefa. Emisije se prave iz kupatila, spavate na garnituri, neki zaboravljaju da ovde postoje pravila. Nije u redu da se sjeku nokti za crnim stolom, da se piše po stolu kao da ste u osnovnoj školi. Da li pojedinci misle da više od 40 ljudi čekaju pojedince koji uvek kasne? Za sve vas doneli smo odluku da budete kažnjeni sa smanjenim budžetima za sledeću nedelju sa 1000 dinara. Više nećete moći da slavite rođendane i slavi u realitiju. Morate da organizujete hitan porodični sastanak, napisao je između ostalog veliki šef.